Gledam, pazi ovo auto. Samo malo. Ti nisi ispunjaš sad javu. Ja sam vas moram. Hoće i nis mi to nisi baš... Mladena, kaj je Mladen išao za dolac i pitan Mladena. Kažu ono da mi idemo u Mosad. Ono da mi ne prikuću, oni išli nismo. Da, boj.
Zove je sve. Ovo je počasni krug. Mora tako ići, da mu sve nema više.